Je super osjećaj, ja smo izgubili dve utakmice. Bitne su naravno kao svaka i utakmica, ali moram da se dignem opet. Imali smo šta 5-6 za redom, pre toga moram se opet dignem na taj nivo, samopouzdanje da dignemo. I sad smo pričali, imamo svaka dva dana, tri dana igramo do 12. januara. Pa moram da nastavimo ovako, da rekao je trener da budu svi spremni, svi 14-15 igrača imamo, ok, isto neki povređeni, ali osim toga moramo svi biti spremni da pomognemo ekipi. Pa prvo malo smo ušli ono slabije, ono kako da kažem, oni su ušli na 100%, mi smo možda na 60-70 i onda su oni digli samopouzdanje, odmah su počeli dali dva brza koša iz kontranapad. I ništa, dešava se, ali naravno mi moramo to bolju utakmicu da igramo. Jeste da imamo koliko 4 poraza u ABA ligu. 4 nije očekivano, ali moramo da nasmo tako da i dalje jurimo prvo mesto, nije to još gotovo. Jeste super, naravno, prvi put sam igrao tamo, posle što sam otišao i potpisao ovde. Super osjećaj, bio sam tamo 4 godine i baš mi je lepo bilo. Volim ja njih, voli oni mene, pa je lepo da vidim ljude što su, kako da kažem, verovali u mene od kad sam bio baš mlad. I to je to. Jesmo izgubili to. To je meni bitnije da pobedimo, znaš, to da ih vratimo isto od ono što se desilo prošle godine, ali imat ćemo još jednu šansu u areni da ih pobedimo. Pa super, stvarno nema mnogo mladih igrača u Euroligi, ako ima, baš ne igraju uopšte. Ja tu neku ulogu i uvijek sam spreman da igram i lepo je. Ovo mi je šta, treća sezona u Euroligi, najteža, kako da kažem, u smislu, mi smo sad šta peti, rekao je trener, izgubimo jednu, dve utakmice, budemo 11. Može jedna lopta, jedan koš da zavisi jer smo play-off ili nismo. I zbog toga moramo uvijek da uđemo ne sa 100% koncentracije, nego sa 110, da uvijek budemo spremni. 10 godina, tako da. Ti igraju Virtusu 2 godine i lepo je, znaš, da igraš iz te ekipe što je tvoj Čale igrao. I uvek vidiš neke ljude što su i dalje u klubu i uvek mi kažu, pozdravi Dušana i to, pa je mnogo lepo. Jeste, malo je pao i onda se sad opet digao, to je vrhunski klub, imaju super istoriju i baš ove godine su fenomenalni, sad su treći i to je to.